Sam sam ih sam zvali. Ajde, još malo, još malo. Pixla, majku vam jebem, da vam jebem majku. Relaksimo. Ne znači im noge. Ti ga je da liže, luk. Ušišava će da pitanje. Ej, staj, meni trebalo. Ajde, ja prstam u kremu, a? Ja jebem, pitanje da mojem. Nemoj! Ne! Zove, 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 ti čistiš. Jebo sam u